I evo, kako uvijek volim da kažem, konačno zabačen. Imali smo baš onako akciju preseljenja svih stvari i svega. Uspeli smo u misiji. Što se tiče samih spotova, odlučio sam da sa sva 3 štapa pecam na jednom spotu koji je na tačno 80 metara. To jest, on se proteže od 78 do 82, onako baš izraženo tvrd spot. I odlučio sam tu da se koncentrišem. Pošto lagano pada mrak, ja sam požurio da izbacim što veću količinu spoda na taj spot i da očekujem neku akciju s prvim mrakom. Nadam se da će tako i da bude. Ovdje su mi orijentir preko, pošto i inače generalno na jezeru hvataju se kao orijentiri ove planine okolo. Meni je ovdje orijentir, kako vidim, preko ovaj dvorac, ovu crkvicu. To ću isto da snimim, pa ima onako prvi breg, drugi pa treći. Znači treći i drugi, bukvalno između trećeg i drugog, tu hranim. Tu sam skoncentrisao hranu. I lovni štapovi su mi na 80, 82 i 84. A spod štap mi je na 80, naravno. Što se tiče bujila, pošto ovaj deo jezera, tako bar mi je rekao Slobodan, ima te sitnije ribe, pa smo odlučili i on i ja da idemo sa bojilama nešto većeg promjera. 24 mm smo išli. Isto što je on rekao, kad smo pecali poziciju 17, ta bojila nam je dobro pecala, bojila misirača, kako je on nazvao. I ostali smo na toj famoznoj misirači. Ja sam sa 2 štapa na njoj, a jedan štap mi je moja šljiva sa žutim podizačem. Pa ćemo vidjeti. Možda sutra dignemo i koji zig. Nije ovdje neka velika dubina, otprilike nekih 3,5 metra. Ali sutra ću to još da... Zavisi od vodostaja, naravno, i ovdje vodostaj posljednjih dana varira, pa ću uzeti tačno, ukoliko odlučimo da dignemo zigove, tačno da vidim koja je dubina i da prema tome dignemo zigove. Tako da, eto, za sada to je to. Hranim, pa nadam se da se ubrzo vidimo u nekoj akciji, u nekom drilu. I evo, posle samo nekih, bukvalno pola sata, je stavio štap u vodi, imam ribu. Osjećaj mi govori da nije velika riba, ali ono što uvek govorim, ona prva riba koja je mnogo bitna kao potvrda dobre mikrolokacije, dobrog spota. Pogotovo ja sam došao prvi put na poziciju i
i uzeo marker, našao taj spot i jako mi je drago što se baš tu riba javila. I jako je dobro da znamo gde uzima i šta želi da uzima. Tako da, ovdje je dobro što nemam nekih dole zapinjača, bar ne bi trebao da imam. Pa ne moram nešto da silim ribu. Mada ukoliko je to potrebno, ova brana je zgodna zato što ima ovaj jedan deo, pa kusinu, pa opet ovaj gornji deo koji može da se iskoristi koliko je potrebno malo da se riba jače izdrila. Da, osjećaj me ne vara, nije velika riba. Tu mi je Leon u pomoći, hvala ti Leon. Bravo, to je to. I evo je, prva riba sa pozicije broj 9 je u kadici. Jako luda riba. Evo je. Idemo dalje. Vraćam štap i nastavljam hranjenje. Pošto mi je uzela bukvalno pod raketom. Prva riba na poziciji 8. Sad smo zabacili na sat vremena, ne ni sat, dok smo nahranili, pripremili i sad je počela igranka i do ujutru nema spavanja. Evo ga. Evo prelijepa golać sa jezera Tribalj. Još jedan. I evo druga riba. Pa sad ne znam koliko je prošlo. Da li je 20, 15, 20 minuta, bukvalno isti štap, isti spot, ista bojila, što je jako zanimljivo. Samo sam vratio, ostala je na dlaci bojila, ja sam samo vratio. I opet mi se čini manja riba, ali ovdje je jako teško proceniti, to je ono što sam odmah shvatio od riblja. Pa uz malo sreće bit će u kadici. Evo je, i druga riba sa pozicije 9 u kadici. Manja kao i prva. I kuca možda i treća. Čini mi se da će ovo biti jedna veoma besana noć. Biće ovo rock'n'roll kao što je Slobodan i najavio. I evo treće ribe u kadici na poziciji 9. Izgleda je Slobodan bio u pravu kad je rekao da će biti rock'n'roll.
Idemo dalje. Vraćamo je i koji spom poklapamo i čekamo drugu. Taman sam legao, namestio se da spavam i kuca 4. riba. Još uvijek brojimo, a vidit ćemo dokle. I evo još jedne ribe, do sada najveća sa ove pozicije. I jako nemirne ribe. Kakva lepotica. Kako lepo riba. Ovo je prelepo. Prelepo. Idemo odmah se njom nazad. Evo druge ribe iz Double Runa. Možda nismo imali utisak da je baš ovolika riba. Ovo je skoro i 15-ka. Po našoj slobodnoj procjeni. Evo svanulo je prvo jutro na poziciji 9 na brani i ja sam ustao kao po običaju, skuo čaj, spremam doručak, a momci mi još spavaju. Što se tiče ribolova, noćas retke su situacije kada ja, znate i sami, kada izvadim štapove i prespavam noć, ali negde oko 2 sata otprilike sam morao izvaditi štapove, jer bukvalno je riba bila ko na traci. Nisam uspio sve ni snimiti. Snimio sam onih par riba i onda posle nisam uspio sve ni snimiti. Izvadio štapove i legao malo da odspavam, zato što siguran sam da nas danas čeka onako dan pun akcije. Jako mi je drago pre svega što sam, to uvek kažem, kada dođem prvi put na poziciju i nađem taj spot na kom ću loviti i tu mi se javi riba i tu mi propeca. Kada smo išli na branu, Slobodan mi je rekao da je spot na nekih 95 metara. I onda kada smo došli ovde, naravno, pored svih informacija koje sam imao, ja sam njemu rekao nije da ti ne verujem i da te proveravam u tom smislu, nego ja jednostavno volim sam da se uverim i da opipam dno sam. I onda je on rekao, naravno, ajde i kod mene, kao on je tu na osmici našao neki plato onako tvrd, negde na 98. Ja prvo kod njega nađem na 92. I vidim on
on skraćuje štapu na 92. I ja rekao, brate, hvala ti što mi veruješ pored svog tog iskustva i poznavanja jezera. On je uradio kako sam mu ja rekao. A kod sebe sam odmah našao to i za ovu stranu kod mene isto rekao za 9 na 95, a ja sam ga eto našao na 80 i bio sam siguran i kažem mu, posle kada sam zabacio, kažem mu, volim kada sam ovako siguran u taj spot i siguran sam da će tu da lepo peca. Tako da, eto, sada ću da završim sa doručkom i vraćam štapove, nema šta, hranim. Sada ću odmah izbaciti. Juče sam izbacio bukvalno kantu i po spoda tu na hranilište, a sad ću onako jedno 50 raketa sigurno. I pre nego što sam izvodio štapove, naravno da sam nahranio, da ne ostavljam spot bez hrane i nastavljamo gdje smo stali noćas. I evo moje prve ribe za danas na štapu. To nedugo posle hranjenja, pre jedno možda, pa ajde da kažem 40 minuta nakon hranjenja sedeo sam tamo pod ovim zastvorom u kampu i kuca mi riba. Srednji štap. Meni se onako čini, odmah sam rekao da mi se čini da je fina riba, mada teško se ovdje može oceniti. Nije neka daljina, ali opet. I evo jedna riba na štapu. Znači double run. Leone, odi sad. Double run. Nema lepšeg početka dana od double runa. I to na tribilj. Uzmi levi. Leon je tu pa će mi malo pomoći. Borbena. Meni sad evo ova riba, dok je vadim kao riba, jedno 25 plus. Bukvalno. Nije tolika, nije ni mala, ali takav mi je osjećaj, stvarno neverovatno. Sad je već malo uhvatila kiseonika, malo se, što mi kažemo šanđije, nadisala. Pa razmišljam da je podbacim mrežu. I da, u mreži. Bravo. Ti prvo sopa ćemo da mi sobom. Kako lepa riba. Jako lepo. Pa može lepši početak dana. Double run. Prva riba ovako lepa. Aj sad ćemo odmah i drugu. I idemo na posao, hranjenje i tu je riba, nema šta. Osjećaj me nevara, bit će ovo jako naporan dan u smislu ribolova. Obaveza što se tiče ribolova.
Ali tu smo, zato idemo. Ček. Evo i treća riba. Znači, jedan jedini štap koji je ostao u rod podu. I on je kucao. I evo, oba mi se čini kao lepa riba. I evo druge ribe iz double, maltene i triple rana. Leon mi ovdje pomaže, vidite ga, i vuče treću ribu. Leon, pa moramo se slikati zajedno. Evo je. Druga riba. Idemo odmah sa njom nazad i čeka nas treća. Evo i treće ribe iz triple rana. Ova tribaljska lepotica. Prelepa riba. I započet dan na najbolji mogući način. Bolje nije moglo. Triple run sa 3 ovakve ribe. Doduše ona je jedna malo manja. Ovo je prelepo. Vraćam štap i moram da poklapam sad onako 10-15 pombova i tu je riba na hranilištu, je samo malo da budemo aktivni što se tiče ribolova i lovit ćemo. Jako teško je da vam objasnim uopšte koja je temperatura ovdje na brani. Trenutna temperatura po prognozi je negde oko 38. A ovdje na brani, ovaj dole beton i ovo, ja mislim da ima skoro i 50. Znači, bukvalno jedini spas nam je ulazak u vodu. Eto, uđemo ovako u garderobi i da možemo zabacivati, hraniti pre hranjenja, zabacivanja. Uđemo u vodu. I to nam je jedini spas. Evo, posle nekog vremena još jedna riba. Ovoga puta srednji štap. Osjećaj mi govori da je fina riba. Ajde, vidjet ćemo. Jedna riba mi je u meredovu, a druga kuca. Hvala, Leon. Ja na temu. Evo još jedne lepe ribe. Kljuštar. Ovoga puta uzeo je pop-up Tiger. Prelepo. Prelepo. Idem nazad jer ovdje mi momci asistiraju sa drugom ribom. Idemo.
Pa nije velika riba. Golac je u pitanju, ali jako lepo se bori. Mislim, nije ni mala, ja kažem nije velika, ali nije tako ni mala. Kakav beg. I da, u mreži. Ovaj lepota nas je prekinuo sa prethodnom ribom. Isto lepa riba. Loptica je, jedna tribaljska loptica. Ljudi, kakav dan. Već ne znam koja je riba po redu. Ali nije ni bitno, bitno je da je nama lepo i da riba peca i zato smo došli da uživamo. Ljudi, mislim da vam je sve jasno. Vidite kako vučem ribu. Ovo je strašno. Ovo je neizdrživo pakao vrućina. Ne znam, iskreno ne znam koliko je stepeni. Samo znam da mi gori mozak. To! Žuti se ko vosak. Tako je, brate moj. Žuti se ko vosak. Imam u kadici ribu sigurno 20 plus, neću da je merim, da je što manje zadržavam na polju, ali ovo je sigurno 20 plus krmača. Kakva riba. Prelep krljuštar. Prelepa riba. Idemo odmah sa njom nazad. Kako je tribaljska lepotica. Kako je tribaljska lepotica. Za ovo se dolazi na tribalj. U kadici mi je riba 20 plus 21 i nešto. Jako lepo krljuštar. Kakva riba. Ovo dolje je Duracell. Kamera radi. Daj provjeri kameru. Daj tu vagu. Idemo dalje. Ajde, pušta. Vraćam ribu i bacam štap nazad i poklapam raketama, čekamo sledeću. I evo, ne zadugo nakon
onog lepog krljuštara kog sam vratio. Još jedna riba. Sad sam izbacao baš onako veću količinu. Skoro celu ovu kantu na hranilište. I samo sam krenuo od štapova jedno 10 metara od rod poda. Krenuo tamo prema kampu i kuca mi još jedna riba. Mislim da je golać, ja ga još nisam vidio skroz, ali mislim da je golać, po bojama onako. Evo ga još jedan nemirni tribaljski golać u kadici. Lepa riba, borbena, baš borbena riba. Inače, skoro cijelo popodne se upumpava voda u jezero i to hladna voda. I riba dobija kiseonik i baš je onako borbena i snažna. Udrilo. Idemo nazad. Tamo smo seli da večeramo. I prekida nas riba u pola večere. Ovoga puta desni štap. Inače imao sam pauzu celih 45 minuta. Lep peca riba tu je na hrani, mada ceo dan se mislim nije baš ceo dan, ali celo popodne sigurno upumpava voda. Tako da je velik broj ribe tu. A ova pozicija je bukvalno pored te cevi koja snabdeva jezero vodom. Krljuštar je. Lepa riba. Da, evo ga. Ureži. I evo jednog baš prelepog krljuštara. I jako nemirnog. Jako lepa riba. Ovo je onako prvi onaj mrak. Tek je sunce zašlo, to jest nije čak ni prvi mrak. Ceo dan nam je riba tu. I idemo dalje. Ovaj štap na kom sam imao prethodnu ribu nisam ni vratio. Niti izbacivao uopšte raketu. Otišao sam tu do kampa, došli su nam drugari. I bukvalno sam seo 3 minuta i kuca mi srednji štap. Znači još jedan je u vodi. I eto opet imamo ribu. Danas već koje, ne znam, stvarno ne znam. Broj riba, mislim da je to nemoguće
da se upamti. Kako je luda riba. I da, evo ga. Još jedan golač u kadici, koji po redu danas stvarno nemam pojma. Jako luda riba. Baš luda riba. Idem sa njom nazad i sad vas kažem Leonu da štapuje neće ni vraćati. Moguće da ću odmah da legnem u krevet. Hajde, vidjet ću. Ali baš sam moram, možda malo napravim pauzu da sednem, da odmorim. Pa da posle nastavim, ali hajde, vidjet ću. Ali definitivno mi treba pauza. Pa dobro jutro, dragi ljudi. Evo, svanulo je i posljednje jutro na jezeru Tribalj. I ja sam se danas malo uspavao. Noći je počeo da duva ovaj vetar, koji i dalje duva. I onda me noće zbudilo, pa sam se malo uspavao. Što se tiče ribolova, sinoć sam posle one posljednje ribe uzeo i izvadio štapove. Bukvalno nisam više mogao, samo sam se srušio u krevet i zaspao sam za, ja ne znam, meni se čini 2,5 sekunde. Bukvalno oduzet totalno. I evo sad sam uzeo da zabacim štapove, bacit ću koju raketu, doručak mi se sprema, kuva i danas još nadam se nekoj lepoj ribi i da se pozdravimo s ovim zaista predivnim jezerom na onako najlepši mogući način. Sigurno ću dolaziti na ovo jezero. Ovo jezero je, mogu slobodno sada već da kažem, sada već mogu da kažem, evo, koliko boravim, definitivno najlepše jezero na kom sam lovio. I ovdje, ovo stvarno treba doživjeti, jer je totalno, pogotovo meni koji sam došao iz ravne Vojvodine, onako baš velika promjena klime. Vazduh totalno drugačiji, sve totalno drugačije, tako da onako meni lično baš jako prija. Tako da definitivno ovo treba da se doživi. Jako uspješna kampanja, mnogo riba, mnogo velikih riba, oboren moj rekord. Imali, može li lepše? I kažem njemu baš jutro da mi je neko pričao kada sam krenuo od kuće da ću ovako dobro da lovim i da ćemo se ovako naloviti. Mislim da mu ne bi baš puno verovao. A eto, na kraju je sve ispalo baš onako najbolje moguće.
Danas njega vozim za Ljubljanu kući. Kod njega ću prespavati, a ja nastavljam na moje drage Bročice, na Novsku, jezero Bajer u Bročicama. I onda mi se godišnji odmor završava. I to je to. Idem da zabacim sada sisteme i da se nadam nekoj lepoj ribi. Još danas da me isprati sa jezera i to je to. I evo, nisam dugo čekao. Bacio sam nekih 5-6 raketa, ne više. I otišao u kamp da doručkujem. I kuca mi riba, srednji štap. Tu mi je Slobodan rekao, uzeli smo tamo u kampu moju torbu sa pop-upovima i on mi kaže da li imaš neki ljubičasti pop-up, baš ljubičasti. I ja mu otvorim neku tunu rozi. Kaže on, ne rozu, nego baš ljubičasto. Kažem, ja imam. I otvorim mu pop-up fruitela od My Line. I kaže on, to stavi. Misliš, mislim. Kaže on, ovdje je na ljubičasto, kaže ovdje je ljubičasto, super uzima. I ja uzmem bojilu Squid i stavim Squid 20 i pop-up 12. Vjerovatno ulazi u da. I eto. Riba koju nisam imao u ovoj kampanji do sada, evo, je, kako je ovdje zovu, veleljuska. Kod nas je kažu španac, mnogo ribolovaca je zove španac. Jako lepa riba, ne tako velika. I moram da imam uspomenu sa njom. Jezero Tribalj me nagradilo sa ovako lepom ribom, baš je lepa. Jako volim ovakve. Prelepa je riba, stvarno. Eto, posljednji dan boravka na vodi. Da uhvatim i tako lepotice. Evo, poljubit ću je, zato što mi je jako draga. Idem nazad sa njom, vraćam oba sistem nazad i poklopit ću sa par raketa. I nadam se da ću uspjeti da završim doručak, pošto me prekida već koji put. Bip, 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 bip. Što aparat ovaj? Evo lijepe ribe. I opet naša misirača. Vojnu tajnu otkrivamo na kraj kampanje. Prelijepa riba. Kakva riba u samom finišu ove kampanje na Triblju. Jako lep krljuštar koji, baš pričao maltene, nikad nije bio na udici, kakva su mu usta. Jako očuvana riba i borbena. Prava lepotica iz Triblja.
I zaista fenomenalan osjećaj. Vraćam ribu, možda još par puta vratimo štapove i lagano pakujemo i da se odjavimo. Kakva lepotica. Evo, dragi moji, kada kažemo 9 dana ribolova, to nam izgleda onako u startu, wow, 9 dana. Meni je 9 dana prošlo kao, pa ajde, bit ću iskren, kao 2 dana. I jako mi žao sada što moram da odredim ovu odjavu, ali eto, dođe vreme i za kraj. Svaki početak ima svoj kraj. Tako je došao i kraj ove kampanje. Ja ću samo onako, ajde da ne dužim, onako da se vratim na početak. Seo sam na poziciju 20. Tu sam imao, ne znam, par riba, ali sam mnogo sistema kidao. Onda sam se prebacio na poziciju 17 kod Slobodana. I prvi dan, drugi, onako je bilo, onako nije baš nešto wow bilo. Što se tiče samog ribolova, ali onda smo ušli u taj vremenski interval hranjenja i u sam ribolov i onda smo baš lepo lovili i tu sam oborio svoj rekord, presrećan sam i prezadovoljan i on mi je rekao da ću doći na ovo jezero oboriti svoj rekord. Iskreno nisam mu verovao i to sam rekao, brate, ne verujem ti, okej, lovit ću lepo, sve okej, ali da ću baš oboriti rekord, u to ne verujem, ali evo, desilo se i to. Posle toga trebao sam da idem na jezero Finzula, Rakitje, ali zbog trenutne novonastale situacije jezera se zatvaraju. Evo i ovo jezero se od danas zatvara, tako da sam odlučio da ostane 2 dana ovde. On je čovjek zvao i zatražio slobodne dane u firmi da bi ostao sa mnom, odlovio do kraja. Odlovili smo do kraja, došli smo na poziciju i probao sam i ovu poziciju 9 i ovu branu i po najvećem suncu i upoznao sam se sa tribljom, sa tom čuvenom tribaljskom burom prvu noć, mada kako mi on kaže i meštani odavde, to još nije ništa kako zna da bude. Ali o tom potom bit će puta, ne bih voleo da se baš upoznam sa tim licem triblja, ali očigledno da ću morati, pošto sam bukvalno zavoleo ovo jezero. Ne znam šta vam kaže ljudi, bukvalno ljubav na prvi pogled. Došao sam i odmah se zljubio u jezero. Onako dugujem veliku zahvalnost mom bratu Slobodanu i ne mogu da preskočim taj deo priče i moram ovako javno da mu se zahvalim na svemu. Bukvalno od starta do kraja i nije teo ni bukvalno ni kraj, nije hteo ta 2 dana da me ostavi samog ovde na brani, rekao ja ću tražiti slobodne dane, otpecat ću s tobom i bit ćemo zajedno, lovit ćemo do kraja, pa kako bilo. On je tu bio za taktiku, ja sam ga poslušao od samog starta i to je, i zaslužujući tome, lepo smo lovili, lepo odlovili i stvarno onako, ne znam šta da kažem, prepun sam emocije, stvarno. I napuštam ovo jezero, ali dogovaramo kampanju već negde kraj septembra, početak oktobra i to baš ovde negde. I nadam se da će neko od mojih drugara da pođe sa mnom. Isto tako voleo bi da upozna ovo jezero kao ja, da odlovi ovde, ali o tom potom. Sada bih onako prepustio Slobodanu da on kaže da sabere ukratko svoje neke utiske i eto svoj doživljaj ovog ribolova. Dobar dan, nemam šta reći drugo. Brat mi je došao iz Srbije, nalovili smo se ribe, oborio je rekord što smo trebali. Jezero među prva 2 jezera u Hrvatskoj je Tribalj meni najbolje jezero što se tiče jezera. Lijepe ribe ima svega. Uspjeli smo to napraviti kako smo napravili. Ja mislim da smo napravili dobru stvar. A brat moj, dužan kupanje zbog rekorda, moram ga još okupati. Drugo je bilo sve u redu, nemam šta i zahvaljujem se i bratu što je došao iz Srbije. A drugo je sve bilo okej. Nema priče. Znači, to je zadnje što mogu reći nešto za njega i za jezero. Jezero mora doći, a ko ne vjeruje mora doći odloviti. Jezero je top jezero i to je to.
Jeste, zaista, eto hvala ti još jednom i družit ćemo se naravno i prvo ovo upoznavanje sa tobom na vodi i prvi ribolov sa tobom i baš smo onako, što kaže, legli jedan drugom i ja ne idem u ribolove sa svakim i to vidite po mojim videima i znate vrlo dobro, a sa kim lovim, on mi je jako dobar, iskren prijatelj i onako baš, eto, Slobodan mi je prirastao srcu i eto, taj prvi naš ribolov će ostati, to sam mu i rekao, večno upamćen. Koliko god i posle imali, ovaj ribolov će mi biti bukvalno onako večno upamćen. I uvijek će biti ono, sjećaš se kad smo mi tamo prvi put na Triblju, kako je bilo, rekao sam ti ono, sjećaš se neke anegdote i tako. Bilo je anegdota, bilo je smeha, bilo je svega. Ja bih vas za kraj pozdravio, naravno, kako mu uvijek kažem, s jednim sportskim ribolovačkim pozdravom Bistro, budite mi dobro. Nije, moram te prekinuti. Dobro. Za Bojlu Misiraču. Bravo, izvinjavam se ljudima. Čuvena Bojla Misirača, ajde da otkrijemo i tu tajnu. Bojla Misirača, on ju je dao to neko ime, zato što je 25 mm bukvalno i valjane su maltene rukama, ni jedna nije baš bukvalno 25 ista, ali oko 25 mm, a čuvena Bojla Misirača je Bojla Malberi. Tako da, eto, znate, lovili smo i najbolje uzimalo Bojlu Malberi i najbolje uzimalo tu čuvenu Misiraču i eto, to je to. Ako dolazite na Tribalj da znate, velike udice, dvojka, kec i Bojla Misirača i to jest Malberi i nema greške. Prođite dobro, što kaže Slobodan. Sad sam baš pričao jednu situaciju gde mi je Ljubljana ostala zatočeno pivo, a moj brat Slobodan će me večeras voditi na točeno pivo u Ljubljanu. I uživati. Imao sam jednu situaciju, silom prilika, nisam uspio da popijem točeno pivo u Ljubljani, ali večeras hoću. Tako da mi sad, evo, stvari su napola spakovane u kombi, sedamo u kombi, put Ljubljane, sredimo se, izlazak u grad, popijemo pivo, prespavamo, ja sutra nastavljam i mi se vidimo, eto, već sutra sa Nove vode. Za kraj, eto, pozdravio bih vas sa sportskim ribolovačkim pozdravom Bistro. Budite mi dobro, do sljedećeg viđenja, pa se vidimo na vodi. Na vodi, tako je. Ćao. Pozdrav ljudi.